Ajde, ja ću ovako kao da sam tek sad ušla. Ajde, a šta ćemo da radimo? Jovana Sirena, kod tebe kući. Ćao, dobrodošli, evo izvolite, u stan koji je trenutno još uvek se renovira, tako da, mislim, ne bih rekla da je baš haos, nismo još krenuli da živimo ovde, da. Je li ovo tvoja, Irena? Jeste, to je kao neki strip građenja vikendice. To sam ja nešto krenula da projektujem vikendicu, otprilike ono svoju neku izmišljenu buduću vikendicu, pa... Ti si naravno diplomirani arhitekta, tako da... Ok, ovo je tvoj kanc, je li tako? Da, kao što sam rekla, mislim, nismo još uselili, tako da ja zapravo nikad nisam ovde. Mislim, baš na ovom mestu sedala. Tako da zapravo ću sad prvi put da sednem ovde. Spremni za prvo sedanje. 1, 2, 3, wow! Opa! Znači, ako radim ilustraciju koja je naručena preko agencije, prvo se dogovorimo oko rokova, teme, obima ilustracije i honorara, naravno. Ja uradim skoro ceo crtež, samo linijski. I onda pošaljem to na odobrenje i ako je to, onda tek idu boje, senke, teksture, detalje i tako to. Ja imam tu moju pasiju sa fakulteta nasleđenu, zvanu aksonometrija, i onda sam krenula nekako da se zezam malo sa različitim, to izometrija, kada je prednja strana potpuno frontalno ovako ravna, a bočne strane mogu da se kose. Mislim, sve su to neke tehnike izobličavanja prostora, stvaranja neke iluzije i da nekako dodatno istakne šta si hteo da kažeš, pa sad. Slatko. Da, to je bio konkurs isto za arhitekte, gde ovog puta ne pišu priču i ilustruju, nego kao pišu pismo arhitekturi, kao iskreno je se obraćaju šta oni, to lično kaže arhitekturi, da izađe iz medijuma. Potrebalo 4 godine nekih ličnih projekata i naravno rada u 2 agencije za platu i nekako nekim čudom se desilo da sam dobila taj čudesni mail od budućeg mog agenta i onda sam postala potpuno profesionalni ilustrator. I to, sećam se kad sam dobila taj mail gde oni mene pitaju da li hoću da potpišem za njih, meni je to bukvalno bilo sve nestvarno. Kako kažem, meni je to bukvalno bio posao i snov. I onda sam krenula to da radim za klijenta, ovo su neki među prvim i onda vidi se malo da onako kao sirovije i arhitektonsko na početku, a posle sam prilično ušla u taj kao neki storytelling, onako. Mislim, gde nalaziš granicu između toga da bude reprezentativno i da bude više maštovito? To, jako retko imam poslove gde klijent stvarno želi da vidi nacrtano na neku postojeću zgradu. Nikad te niko neće pozvati da radiš nešto skoro pa nisu videli kod tebe. I onda malo tako može da bude to ograničavajuće. Projekat 9 soba. Ja sam to radila za neki arhitektonski magazin iz Čikaga, ako se dobro sećam, da. I mnogo je bilo zanimljivo jer su mi poslali tekst koji je napisao arhitekta i lekar. I onda je bila tema kao 9 soba u kojima pacijenti umiru. Zapravo jako lepo. Sledeći klijent koji je video to u mom portfoliju je tražio praktično isto za Rockefeller univerzitet. Znači, poslali su mi slike kampusa i tražili su da uradim manje više skoro pa isto. Tako da, i zato je jako važno da ilustrator ima svoje projekte. To jedino tako prikazuješ ljudima šta su ti kapaciteti zapravo. Da, i zapravo jedino tako širiš svoje polje rada. Znači, ovo nam je kad sam sa grupom Moderni u Beogradu učestvovala na arhitektonskom bijenalu o Boru, o gradu koji je potpuno nov napravljen zbog tog rudnika i od rudnika živi, od rudnika strada i mnogo je zanimljiv taj model tih industrijskih gradova. Ovo mi je omiljena knjiga na svetu, arhitektura bez arhitekata, to je sve modernizam i toliko je sve nekako, ne znam, inspirativno. Često gledamo, mislim, između ostalog, meni je ovo paleta, da kažem, mislim, ta retro paleta, to je moja paleta, zato što jako na mene uticao Ovo je sa izložbe u galeriji Kolektiv. Kod nas osmoro je jedan neki ikonični objekat Beograda napravio skulpturicu kao. Da, ovo je isto iz galerije Kolektiv i to je toliko lepo napravljeno. Ovo ima 300 kila pošto je puno drvo. To je ova gospođa. Ova gospođa? Da.
100 kuća i model, i ovo je bio model. Da, ovo mi je jako značajan projekat, ovo je u stvari nekako taj moj prvi projekat gde sam se totalno otkačila i dopustila sebi da iz nekog uma arhitekte kao pređem da totalno slobodno crtam i da ispitujem oblike i da se samo zezam. Jel ti se pije kafa kao prvo? Ili šta god? Pa da, ali je nemam, da. Hoćeš kao ja da ti naručim? Pa da, radi sve za mene. Ajde, dogovoreno. Ovako izgleda malo skromno, ali kapiram da je drugačije kada si imao puno. Da, ima nas ukupno 8 i zapravo sad do 8. maja su ovde svuda bile poslagane, odnosno okačene slike sad za ovu izložbu. Vidiš da je ovo kao više kao neki ofis nego što je atelje. Ovo mi je postao kao neki prostor za slikanje kao sad. Ipak ja tu kao šmirglam i čučim dok oni kao rade, slušaju muziku, mislim, nabraćaju pažnju, ali ja sam praktično noćna smena. Ja ti pomaže da si okružena drugim ljudima koji se bave isto sve? Pa da, mislim, znaš šta, nekako ljudi koji se bave crtanjem, onda oni imaju prilično kapaciteta da brbljaju do kraja. Ali ljudi koji se bave programiranjem ne toliko, zato što je nekako fokus mora da bude. Da, same boje su poprilično onako neka omaž tom nekom digitalnom prostoru iz koga sam prešla i postmodernizam. I sad tu ima oznaka. Neke znam na pamet, pa nisam morala, a neke su toliko slične da sam morala, ima nekih baš blesavih opisa. Uvek sa sobom imam novine. Šalim sudoku. Imaš neke preporuke za mlade ljude? Kako da se uključe malo više u umetnost ili u kulturu? Pa, mislim da je nekako dosta važno da te baviš poznavanjem sebe, da je to pod jedan. Iskreno se preispituješ i često. Isto je jako važno da nekako si svestan u trenutku u kome živiš, gde živiš, s kim živiš. Ne pokušavaš da napraviš neki prostor gde si isključen od stvari, zato što koliko god to može da prija, to nije naš zadatak. Da.